Naglo zahlađenje, kiša i jak vetar posle letnjeg vremena ostavili su delimične posledice u voćnjacima. Nikola Kosanović iz Starih Banovaca u svom mladom zasadu primećuje neka oštećenja i pojavu crva kod šljiva, a oštećenja su i kod kajsija, koje zbog ranog cvetanja nisu imale dovoljno oprašivača. Šljiva je skoro sva otpala i kajsija je sva otpala. Vetar, ono kad je bilo 2-3 dana, sve otreslo. Sad nam je jako teška situacija. Bile prošle nedelje, preprošle, bile su jako visoke temperature, čas smo zalivali kap po kap, smo puštali sistem i sad ovo naglo vreme, sve je, mislim, sve preokrenulo. Treba da prskam, treba i da prskamo, međutim sad ne možemo nikako zbog kiše, evo čekam vreme i teško je, situacija je jako teška, pa šljiva se odmetnula, crv je ušao odmah u šljivu i 80% je otpalo. Pre dve nedelje je završeno cvetanje jabuke i kruške koje su trenutno u dobrom stanju, ali u narednom periodu mora se pristupiti tretiranju koje se opet ne preporučuje zbog niskih jutarnjih temperatura. S druge strane, sunce preko dana i velika vlažnost pogoduju razvoju bolesti i štetočina. Kiša je svakako dobrodošla, kako voćarima, tako i povrtarima i ratarima, jer je bila velika suša. Kiša je došla u zadnji moment, pošto je dosta je useva već bilo posijano od kukuruza, soje, šećerne repe, tako da je ova kiša zaista bila potrebna što se tiče samog razvoja tih useva. Sad, što se tiče vetra, on jak svakako nije pogodovao, zato što je, recimo, baš kod repe, ona je bila u jako malim fazama razvoja, niska, pogotovo repa iz kasnijih setvi, tako da je bila osetljiva na poleganje, to jest može doći do štećenja od vetra pri takvim uslovima. U zavisnosti od faze razvoja, kukuruz je bolje podneo aktuelne vremenske uslove, a i soja dobro niče. Kod pšenice se primećuju oštećenja zbog prethodne suše, a neki usevi već ulaze u fazu klasanja, što je period kada je treba tretirati procjev fuzarijuma. Neke sorte su već i kompletno isklasale i polako kreću u cvetanje, što je momenat za tretman protiv fuzarijuma. Sad opet temperature nisu nešto naročito visoke da bi došlo do razvoja bolesti, međutim cvetanje pšenice je zaista kritičan period za zarazu od fuzarijuma, tako da prosto treba reagovati na vreme i suzbiti tu bolest kada ona treba da se suzbije. U prethodnom periodu u Staroj Pazovi je napadalo oko 20 litara kiše, a agronomi strahuju od najavljenih obilnih padavina za nekoliko dana, kada se prognozira i do 50 litara kiše, što može dovesti do kašnjenja sa tretiranjem. Uporedo u Delta Agraru u Staroj Pazovi, a delimično i na individualnom sektoru, privodi se kraju setva kukuruza.